A kaj je ti? Dosta. Dosta, ajde. Idemo slagati o to naj. Sva oprema, kao što vidite, je tu. Spremamo se sada ići snimati uvodni dio za frisbee trickshots video koji dolazi krajem ljeta. Tako da to bi sada trebali ići snimiti. Čekamo Dadu, našeg glavnog, to jest susjeda koji tu vozi motocross. On je vozio i u motocross u mom filmu jedno motocross. Njega čekamo, prikolica nam treba, auto jedan poseban. I neću davati previše detalja, no to je sve za taj video, to idemo sada snimati. I idemo svi nas, 5-orica, 6-orica, to sve snimiti. Ali nećemo davati, to jest neću prikazati što točno snimamo, samo mali dio jer to mora biti iznenađenje za taj film. Mislim da ide. Levo mote prlo malo. Pački su. Da, još. Dobro. Ide. Sad ga ravno. I onda kad se zaustavi, jedan po jedan idemo van. Ali dok idemo jedan po jedan van, snima... Pa da, ali jedan po jedan, ali dok ide svako van, svakog snimam posebno. Znači ja budem, ne znam, na vozačkom mjestu, gledaj neko skoči. Di? Šereš. Gledaj, skoči ide. Otkud? Z mosta. Z mosta, ga vidiš? Z mosta. Ga vidiš? Zašto to nisam... Z mosta. Pa no? Z mosta. Zašto to nisam sad snimio? Sad dok sam to otkrio. Svi on skoči. Čovjek gledao, z mosta skoči. Vrak, stari. Neki ovdje otplivali, jel? Ja bom sa vozačkog zišel i onda dok ja izlazim neko po mene snimali. I onda bom snimali kak neko izlazi sa suvozačkog i otraga onda dvojica, trojica iza. Kako si nama danas? Da stoji ovako u srednjoj traki i da gleda ravno. Dobro, pa onda sad ga samo tu malo. Ali predaleko bu ti otišao dole. A još da ga gore. Gore i ovaga tu na motor. Ajmo, dečki, gore. Check it out! Ovo je, BMW. Nema već. Ne, bude stav. Benjola. Da. Još malo, ajde još malo. Sad neka smota tamo. Sad ga tam smotaj malo levo. Pazi, ej, pazite dečki. Levo, ajde. Levo. I sad ga zmotaj desno. Sad ga desno. Desno. Drži ga sad. A ide to samo. A je, bravo. Ide. Sad ga vizaju. Pa no, mene je Hrcuša pokupili tam, ja kaj se brine. Moramo ispred tebe, tato ti nemoj, odio iza, da se ne vidiš. Ja se hoću vidjeti. Nisi iza. Osjećam se ko da sam vlogoru. Brže, ajde, 3, 4, sad. Čekaj, ali imaš još nikakvog majica od nekaj, ovo je malo vlažno. Ne, veze, ima majicu. Tu imali majicu dok smo imali 2.5. Evo mu nikak. Imam ja majicu u rezervu. Čekaj, kak si se izvao? A nema veze. Nagužva ga sam. Dok zacvika bunker. Daj me drži. Drži. Ovo izgleda kao da idemo... Čekaj, daj sin dođi, tu si čuč, to. Kaj mi para... Ne, bude van. Ja ne znam kak bom ja van. Nekak. Bitno je samo da se vidi da izlazi. Ajde flašu. Čekaj, flašu. Drži se sad. Ne. Kuda je pod vodom, njih bolje. Pomogni mu. Daj Ne, nikakva komediju snimamo, a ne frisbee. snimate komediju. Čekaj.
More! To je to, Škaro! Neće se maknuti da ja sjedim napred s kamerom. Eto. Ferko, Ferko auto. Sad ga svi dislajkajte na YouTube, Funky Trip, 1, 2, 3. Eto ti promocije. Pušno auto! Radi Mateo i... Neće bubregi. Kaj je? Mekli se od mene. Ovo je sad ultimativno košenje s kosilicom. Za ovom, s traktor kosilicom, s triverom. S bevandom. Radna akcija, put je probijen od zgora do dolje, 3 kosilice, trimer, traktor, kosilica i ručna. Idemo, nastavljamo. Gle kaj je zrovala. Gle kaj smo zrovala. Malo smo zaseli kod Međaša, išli smo kosit. Došli smo na jedan gemišt, ostali na 4., 5., ne znam. Oho! Evo čekaj, krenulo je. Ja otpeljem auto doma. Znam ove policajce.